Kako pola nema Bosne, a Neretva huči? Kako pola nema Bosne, a Miljacka teče? Kako pola nema Bosne, a Sana ide? Ti misliš da ona ne ide, ali sagni se hajvanu, pogledaj, ide! Ide Sana, ide Sava, ide Drina, ide Vrbas, ide Bosna, ide Ukrajina, ide železnica. Svi oni i one idu. Dok god te rijeke teku, Bosne ima. Joj, kad nakon bosonog krenem u šeher, a sve me probada po tabanima, popnem se na šehid. Ama nije bolan samo tvoja i moja je. Nije bolan samo vaša i naša je. I bit će, ako Bog da.